Neću ti reći kojim se jezikom i zbog čega proleće došaptava sa golim granama i zbog čega ceo život potrošimo tapkajući samo za onim što ne možemo stići. Zbog čega između sreće i tuge podignemo stup soli, zagrlimo ga i oćutimo i ljubav i vreme. Možda je čovek komad mesa i komad stakla koji su samleveni u ovanu neku besmislenu smesu. Ipak, postoji 1000 nepredvidivih putanja kojima ljubav stiže na odredište. Našao sam pero koji su mi poklonili u nekoj bajici i rekli mi da ga zapalim kad osetim iskonski strah. Njime sam pokupio paučinu iz očnih duplji. Kiša danima korača Zagrebom i ja sam slab između dve ravni trajanja. Guraš ruke u mene kao u vodu, opereš lice i pokušaš ličiti na sebe. Negde dalje, vodenice su gladne te vode i žrvanj će zdrobiti naše tanke opne. Prestaćemo biti Božije seme i postaćemo prašina. Ubili su decu u nama i nemamo se čime braniti od sveta. Zagrli me samo jako, već će se nešto desiti. Zar tako ne počinju snovi?